To su poruke iz Dunav osiguranja, vreme je i za prvi nacionalni dnevnik u okviru Novog jutra. Potom se vidimo, pričamo o zdravlju, prelistavamo dnevnu štampu i tako sve do 11. Već smo najavili predsednik Srbije Aleksandar Vučić i gost od 9 sati u Novom jutru. Jutro još jednom želimo, dragi gledaoci, pričamo malo o zdravlju. Na koji način kiropraktičari leče uganuće članka? To je tema o kojoj ovo jutro razgovaramo sa Vladanom Jovićevićem, direktorom Doma zdravlja Vest Medic. Dobro jutro, žesto i kolena, i leđa, i ramena. Pričali smo i o skijanju, i o povredama, i u kući, kad mislimo da smo bezbedni, ali često ta uganuća članka znaju da budu problematične. Činje. Nekom lošim pokretom. Neko bude u klompama, da li bude u štiklama. Znači, u tom trenutku šta nam je činiti? Znate da ljudi odmah krenu sami da se leče, stavljaju kupus, hladne obloge, da li to je preventiva neka od kiropraktičara? Pazite, vi imate... Pitanje je, pošto kad se nekom tako nešto desi, odmah vlada nestrpljenje, kad će mi odmah biti bolje, kad mogu ponovo da se ponašam po starom, koliko kiropraktika može da pomogne da čovjek dođe u ono pređašnje zdravo stanje i da može da se kreće normalno? Zato što u tom trenutku treba pogledati samo da li je ovo što sam rekao košica, kukom, kolenom, da vi nezgodno ili loše gazite zbog toga što imate tu analgetsku poziciju. I onda oslabljenih povreda, to ide dosta lako i dosta brzo. Dobro. Ono što u Vest Mediku kažem... Nastavljamo novo jutro, dragi gledalci. Meni je zaista veliko zadovoljstvo da vam predstavim jednog mladića o kome priča čitava Srbija. Za 18. rođendan od majke je tražio 3 ovce, jer je želeo da održi porodično imanje i da nastavi tradiciju. Upisao je studije, ne odriče se sela, retki su takvi kao on. On kaže, ostajem u mom Semegnjevu, diploma neće promeniti moju odluku. Luka Crepuljarević krenuo sa tom pričom. Za 18. rođendan, je li tako? Tad se odlučio. A i tamo, dakle, moja, imam sestru mlađu. Mlađu. Devojke koje bi volele da žive u selu. Prosto je. I ja mislim da je sve više onih koji žele negde svoj mir. Ja nisam ovakvu priču čula 100 godina, da ti kažem. Evo istine. Evo istina. Istina, neka. Imaš samo 19 godina. Tačno. Kad si ti... I znate kako je to jedan plemenit osjećaj, kad znate da ideš njenim stopama, da radiš ono što ona radila. Kad pogledaš, ona je kućila kuću tuđoj deci. Ona nije imala svoju decu, svak se bori za svoju decu da obezbedi sve što je najbolje. Ali ona je se borila, znači prihvatila je tu tuđu decu kao svoju. Ja imam širok aspekt moje delatnosti gore na selu, znači pre svega sam student, to naglašavam. Hoću da imam diplomu, da budem akademski građan. Kaže koji smer, koji fakultet? Verujte mi, mnogo puta je mnogo važna ta neka, kako da kažem, ne materijalna samo, nego podrška da znaš da te ljudi... da te cene na svojim, ali da vam kažem nešto, da je vrlo nezgodno, a to ja tek sad vidim, vrlo se poznaje, na primjer, ko nema oca. Znate, uglavnom, poenta je da, znači, zašto imam tu stoku? Znači, držim tu stoku... Nama je zadovoljstvo. Znači, dolazimo kod tebe na Zlatibor, sir, kajmak, pršuta. Jeste, u selo Semegnjivo, jeste. Vrlo rado, vrlo rado. I rubrike u Srpskom telegrafu, a očekujemo i Vasilija Papovića, glavnog i odgovornog urednika dnevnog lista Alo, mnogo je važnih tema o kojima ćemo pričati ovoga jutra. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, dok ne dođe Vasilije, ja izreklamiram Srpski telegraf. Samo izvolite. Velika greška reći dve novine, a to govore sve. 99% ljudi tako govori. A to je pluralni tantum, je li tako? I ne može se reći u dve novine. Najmlađe žrtve nisu dali da moja beba odraste i to je zaista... Prvi broj Srpskog telegrafa. ...nih tema juče kojim ćemo se baviti i danas od 9 sati. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić će biti gost novog jutra od 9 sati. Naslov strana večernjih novosti odbijena ucena Prištine. Tražili su priznajte Kosovo i Srbi će glasati. Naši su narodnici hteli da napuste institucije, spremaju proteste tome. I komentarisala se naslovna strana Politike gde kaže da pojedinci priželjkuju Majdan i gde su oni komentarisali kako je Politika se spustila na niske grane i kako je to loš naslov i kako nema veze sa istinom. A evo imam tu i negde i citat gospodina Bugajskog koji kaže da tako reći da se priželjkuje Majdan u Srbiji na taj način. Srpski telegraf je objavio u ponedeljak ceo scenariju. Tužna propaganda, ta naslovna strana Politike, to se komentarisalo, a evo zaboravili su tačno šta je Bugajski rekao, što se Vučića tiče, on toliko zavisi od Moskve, da nam čak govori da ako ne podržite mene na ovim izborima, onda će situacija biti gora.
i kaže da u Srbiji je potreban drugi Majdan, druga revolucija i tako dalje. Ne, on je, što Vukadinović kaže za Đilasa da gleda u, ne znam, možda to tužna propaganda. Smo i započeli, dakle moramo da izbegnemo zamku koju nam spremaju, to je negde glavna poruka. Jeste. I dalje ne reagovati na provokacije koje su svakodnevne sa svih strana. Evo, kažu, i jasno je da će i Kurtijeva vlada i krug oko Đukanovića u Crnoj Gori i Bakira Izetbekovića u Sarajevu pokušati da iskoriste okolnosti, da isprovociraju Beograd. Da, ne samo oni, pa mislim da se... Pričajući o sankcijama Rusiji, kaže da to nije samo pitanje ekonomskih interesa, da je to pitanje izbora i da se tu radi o moralnim principima. Pa jeste, mi nikako ne smemo... Evo, mi nastavljamo sa prelistavanjem dnevne štampe. Alo novine, Minovo, si o sebi. Se onako malo nepodaštavajuće komentare vezano za to kad je predsjednik govoreći i o ukrajinskoj krizi i uopšte ekonomskoj krizi, kad je rekao molim se Bogu svaki dan da bude bolje, i na to je bilo komentara. Da, pa to je kao nešto najgore što čovjek... Patrijarha Porfirija, koji je pre dva dana zahtevao sastanak sa predsjednikom Vučićem, oni su se sastali, pričali su ukrajinskim izbjeglicama kojih je preko 3 rastaju, sutra se navršavaju 23 godine od NATO agresije na Srbiju. Alo novine se bave ovom temom, naravno i specijalno izdanje sutra u Srpskom telegrafu sa ispovestiže. Dan uoči početka bombardovanja naše zemlje, Holbrook sastao se sa Miloševićem u Beogradu i kažem, mislim da će svako od nas zauvek pamtiti gde se tada nalazi. Oni su objavili neke od fotografija potresne scene Ukrajine, obilaze svet, ljudi vezani za stubove, pakamo i o Dostojevskom i o ruskim mačkama, prosto je bilo nestvarno, o velikim kompanijama i firmama. Međutim, mnoge francuske firme su odlučile da ostanu, da nastave da rade u Rusiji, pored velikih pritisaka, a onda su ih optužili da oni saučestvuju u velikom ratnom zločinu. Dobro, imali smo, ako mogu sam da se vratim na Iliću prvo ovaj. Umalo je dovela do tragedije i polovno vozilo se samo 10 minuta nakon kupovine zapalilo. Mladić je lako izbegao smrt. Šta je dovelo do svega toga? Kako možemo da izbegnemo ovakav scenario kada se kupuju polovni automobili, proverava Lena Bursać. Ja joj želim dobro i mogu biti jako opasne stvari i zato upozoravamo i apelujemo na sve koji nas gledaju da obrate pažnju. Još jedan Ršum kaže, nadimak priložio časno na oltar istorije. Tu je i predsjednik Vučić koji kaže njegova reč ostaće zauvek. Ana Brnabić kaže jedan od najvećih i zaista uz mnoga njegova dela smo uživali. Mnoga su dela i ekranizovana kao što je Lajanje na zvezde i Šešir profesora Koste Vujića. I priča o Vuku Kame iz Vukovog života i ko je najviše tih godina znao, taj je pobeđivao. To je bilo fantastično. I negde od tih godina je krenuo taj... Nad knjigom Dušan Kovačević kaže čovek u više primeraka svakako će ga pamtiti po... Sam taj izbor reči koje... Zor je dobro bi zvučalo. Da pomenemo i svako veče od 17.30 predstavljanje predsjedničkih kandidata i parlamentarnih lista na televiziji Pink u trajanju od 15 minuta, besplatan termin. Dodelio Željko Mitrović i televizija Pink. I alo novine su pozvali. Juče smo pričali i nije zgoreg da ponovo pričamo o našoj sjajnoj Ivani Španović, to je Ivani Vuleti, svetska naša. Zaista, pa nemamo baš... Divnoj saradnji i vama i kolegama iz alo novih ovako zajedno obradimo i približimo našim gledalcima. U narednom... Evo, meni je drago što sam danas ovdje, jer sutra je za nas ovako veliki dan, da, 6. rođendan Srpskog telegrafa. Pre 6 godina kad smo kretali, doduše ja nisam bio baš od prvog dana, ali znam, bio sam u drugom mediju, znam situaciju da mnogi su bili skeptični, nema mesta za novi dnevni list i tako, ali evo, posle 6 godina Srpski telegraf, šta si završila, tako da bar u ovoj emisiji se poštuju jezičke norme, ja mislim, što kaže voditelj, kad poštuje gost, a inače... Gospodine Papoviću, slobodno, dobro jutro, poštovanje, kako ste? Dobro.
Kratko je bilo, taman da najavimo Srpski telegraf za sutra. Malo iščitali, da. Šesti rođendan sutra, ali kad smo već ušli u tu temu, evo je na naslovna strana Srpskog telegrafa, može samo tema o Srebrenici, zabranjen film o srpskim žrtvama na 20 festivala, film Mrak o pogromu Srba, o tom filmu je reč. Da, pa mi imamo razgovor s rediteljem, plus smo se... Mnogo je važno u ovoj situaciji svetskoj, koja je jako prostor, onda razni Kurti, razni Đukanovići, onda oni stupaju na scenu i onda oni mogu da... Još nekoliko tema, do tada idemo do Lene Bursać, jer namera... Pa negde do 80. godina. Tumače da li važi za NIS, ne važi oko ruske nafte. Izgleda na svu sreću da se dozvali pameti, pa neće važiti, bar kako piše sinoć Financial Times. I još nešto pre nego što odemo na vesti. Petar Stano, portparol Evropske unije, protivio se kršenju kanona Srpske pravoslavne crkve. Naravno. Ruske crkve i svrsta potpuno Vaseljenskog patrijarha, koji je inače Grk, ili da se prikloni ruskoj strani otvoreno, pa da onda mogu da je napadaju i zbog toga. Tako da i crkva kao i država mora da pokušava da očuva neku vrstu neutralnosti, što isto nije lako s obzirom na tu duboku podeljenost i u pravoslavnom svetu. I Milo Đukanović je udario na crkvu. Znači prvo... Miliona već sada. Da, zaista tu se videla... Ali u našem narodu... Kako zaista Srpska pravoslavna... Koji mi posljednji put predložio prihvati sporazum iz Rambuea, Milosrdni anđeo odneo na hiljade života, sirena i sve ono što je obeležilo tih 78 dana. A jeste prvi objavio priču, sad stade mi mozak, nemački publicista koji je objavio knjigu o tome kako je pet dana, bukvalno pred bombardovanje, na 100 Joške Fišera koji je predsedavao Savetom Evrope. Sa gostima, a evo Srpski telegraf šta kaže, Putin će osjetiti silu Sjedinjenih Američkih Država i NATO-a, Joe Biden je... ...fašista, tako da... Mislim da ni... Rata. Pojavili se i snimci kako ruski vojnici pljačkaju banje i prodavnice. S druge strane, videli smo jednog ukrajinskog doktora juče, njegovu izjavu da će kastrirati sve ruske vojnike. Vrlo neverovatno je koliko ta neka, da kažem, stavljeno i prosto ima tu mnogo slojeva, mnogo su ruski... Vedene Rusiji, pričali smo. Mi da kažemo... Mi smo učestvovali, naš narod, u nekim sukobima. Tekst u večernjim novostima ovoga jutra, odlazak istaknutog srpskog pisca, pesnika, scenarista, aforističara Milovana Vitezovića. Kaže, viteze je srce otkucalo, Kosjerićka ruža, darova u kulturi. Radžiću, zaista poseban čovek, a mene negde posebno zadovoljstvo, znam da sam ja išao u gimnaziju u kojoj je on išao, u Užičku gimnaziju, inače iz Kosjerića, potom bio je na Filološkom fakultetu, Fakultetu dramskih umetnosti, veliki čovek i umetnik, zaista. Da, pa sve novine. I to je nas motivisalo da čitamo onda o tom Vuku, da se zanimamo za jezik. Pričali smo... Jeste, se sjećam da su bila razna takmičenja sa svim važnim godinama. I se to negde sa ovim spomenikom Stefanu Nemanji, koji mnogima smeta i svim drugima, znači negde... Kroničar Matija Bećković kaže Crni bar, tako je. Ja sam to čitao koje koriste ljudi, da. Rečima i evo juče ste videli da je proglašena kao najlepša srpska reč Praskozorje. Da, pa dobro, i mi smo polemisali u redakciji. Možda ovaj naš jutarnji program da se zove Praskozorje. Pa ne možemo ranije od ovoga, nemojte, molim vas. Hoćete da gostujete od 15 do 5? Ako vi možete, onda ću doći i ja. Mi izgledamo, možemo sve, ali ja sam čuo da ti čak i ne ideš kući. Sve parlamentarne stranke i sve liste koje su se... Ušao novine zbog gužve. Svako uradi svoj deo posla, onako kako mi se ide najbolje. Da li hoće ili neće. Što se sporta tiče, smo oko zajedno prelistavali dnevnu štampu ovoga jutra. Bilo je važnih tema. Sutra rođendan Srpskog telegrafa. Poklon. Ih ovako zajedno obradimo i približimo našim gledaocima. U narednom